Šta će da odluči? A šta je on da odluči? Znaš i sam šta možeš da dobiješ ako ti izaberu. I šta možeš da izgubiš. Tvoni si sun, nemam ceo dan. Nisi baš maštovi, znaš. I šta ako ne pronađemo ništa? You sell nothing. Prodajte ništa. Ja ti pozvoliš da zadate jedan vopros. Ja nije otveću često. Ja nikad ne bih rekla da bi Boga. I nije. Ja imam jako dobre vesti. Nestrpljiv sam da ih podelim. Ovo je velika priča, brad. Oni navale opet, mi ih opet skenjamo. Nečeg ovde imam vremena. Ako nemaš...